say you don't have it's a trick. Thank you.
Hagrid, Hagrid, može da se dolazi i skraćeno je nekih 2,5 sata, inače smo morali da kružimo okolo, da idemo tamo skroz ka Atini, pa da se vraćamo. I sama Evija što se tiče turizma van Grka je puštena tek nekih 10 godina u sam razvoj. Imate te izvore, to jest da izlazi ta vrela voda koja se uliva direktno u more, tako da tu već možete da se kupate sa samim tim toplotom same vode i mora, kada se spoji voda se razblaži, tako da možete još i danas popodne malo da se brčkate. Imate i blato koje je jako lekovito, koje leči kožne bolesti, tako da iskoristite sve to bogatstvo i sve to što je Bog stvorio, a besplatno je. Za koji minut stižemo? Znači, pripremite se polako, samo kad nam uđe predstavnik reći će mi koja vila izlazi gde, ja ću vam isto ponoviti i polako da uđete u svoje sobe i da se odmorite. Znači, za 10 dana kada dođemo imat ćete informaciju, predstavnici će vas obavestiti kada se vraćamo nazad. Hvala vam na saradnji, bili ste divni. Da vas pozdravim još jedan put u ime turističke agencije Alta Marea i molim vas jedan aplauz za naše vozače koji su nas ovako lepo bezbedno. Rekao je poznato, evo ovdje smo stali, ovo je Luka u Edipsusu. Nema šanse da je promašite, pošto ćete vidjeti uvijek parkerare ovako ovdje. Makar jedan ili dva ova ferija koja vode, oni vode preko puta za nešto koje se zove Arkica. Ovo ovde, hotel Palatino, on je preko puta Luke, vama će biti interesantno zbog toga što preko puta hotela u ovoj Borčoj ulici se nalazi kancelarija doktora, ali o svemu tome će vam besto na vreme reći. Okay. Ovde stajemo, ovde izlazi grupa koja je za vilu Rex.